Trenutno stanje na graničnom prelazu Gradina, na izlazu funkcionišu 5 traka, čeka se 40 minuta. Ulaz je pojačan, 6 traka, čeka se do 2 sata. Očekujemo za dane vikend, očekujemo pojačan priliv i na ulazu i na izlazu. Ako je moguće, naša preporuka je da nekako izbegnete dane vikenda za odlazak u inostranstvo, a za povratak samo da se naoružate strpljenje.